Dobar dan, sad sam htjela vam pokažem jednu igru koju sam napravio. Ovo ima veze sa jednom igrom Roblox. Možete probati da vidite na YouTube bilo šta, nešto od toga. Kačem na YouTube. Sad sam napravio, sam cijet ovu igru, nije baš najbolja, ali ću vam pokazati program i kako je ispala. Za početak treba skloniti ovdje kadar. Tako. Sad, klikneš na zelenu zastavicu, dobereš hoćeš ti da igraš sam ili da igra neko drugi. Ja ću odabrati da igra neko drugi, to jest kompjuter. Imaš da ideš gore, dole, levo, desno. Ovaj ti traži travu da bi ovaj katanac sklonio. Na space skačeš. Uzmemo ključ. Ti si brži od ovog. Ubila me. Game over. Dobro. Probat ćemo da pobedimo, nije mnogo teško. Ključ. Dobro. Nisam se snašla. Dođi, ajde. 20 sekundi neće da se pojavi Piggy, kako je ja zovem, pošto se tako zove igrica koju sam htjela da napravim. I ako da bereš player, onda ćeš biti Piggy. Iste fore. Uzmemo travu, skačemo. Nisam dohvatio, skačemo. Evo, nego ne znam, katanac neće više da padne. Sad jeste pao do kraja. Dođi, ajde. Ubi me. Piggy ubija Piggy. Ajde ponovo probamo. Uzmemo ključ, travu. Ostavimo tu ključ. Ili tu. Pop, šta? No. O ne. Dobro. Kad igraš u player modu, malo je teže. Šta ti je? Ova me ubila, je li ovo normalno? Ajde sad igramo u bot. Dakle, ovo me ladno... Zip. Šta? Šta rekoh? Bot. Dakle, nije normalno što je rekao. Ajde, tu pop. Pop. Ej, čao. Ups. Čao. Dođe vam. Ne, ubi me dok se ja snađem sa tasterima bota. Dakle, tasteri su ovi, dobro, skakanje ovo. Ajde, dođi, Piggy. Prasence jednu koja ima palicu i hoće me udara. Nemoj da me ubiješ. Yes. Pobjeda. Sad ćemo pokazati čitav program za ova vrata, kao ova tu. Kada prvim kreni, ponavljaju zauvek kako je dodiraju čigica, onda razglasi kraj i razglasi OK. Za katanac. Ovdje sad sam malo imao grešaka. Kada je kliknuto na zelenu zastavicu, idi do X6, Y119, prikaži, ponavljaj zauvek,
Ako je dodiruje ključ, onda ako je vreme jednako 401, onda razglasi kreni, ponovi 25 puta, promeni y za 10, sakri. Za travu. Kada je kliknuto na zelenu zastavicu, idi do x slučajan broj od 71 do minus 243 i y1 do 10. Ponavljaj ih zauvek. Ako je dodiruje čikica, onda idi do čikice, promeni x za 10, promeni y za 10. Kada premijem baci, promeni y za 10, ponovi 10 puta, promeni x za 10, čekaj 0.0020 sekundu, promeni y za minus 10. Sad za čikicu. Kada je kliknuto na zelenu zastavicu, idi na nazad sloj, čekaj 10 sekundu, ponavljaj zauvek, idi na napred sloj. Kada je kliknuto na zelenu zastavicu, idi do x88 i y minus 12. Podesi način okretanja levo-desno, ponavljaj zauvek. Ako je dugme W pritisnuto, promeni y za 8. Ako je dugme S pritisnuto, promeni y za minus 8. Ako je dugme D pritisnuto, promeni x za 8. Ako je dugme A pritisnuto, promeni x za minus 8. Ako je dugme razmak pritisnuto, ponovi 10 puta, promeni y za 6, čekaj 0.020 sekundu, ponovi 10 puta, promeni y za minus 6, čekaj 0.020 sekundu. Ako je dugme D pritisnuto, promeni x za 8. Ako je dugme A pritisnuto, promeni x za minus 8. Ako je dodiruje vrata, onda ako je vreme manje od 475, razglasi čekaj, izgovori escape, zaustavi sve. Kada primim bot je Piggy, zameni kostim sa, ne znam, nešto C. Kada primim ti si Piggy, zameni kostim sa kostim 1. Kada je kliknuto na zelenu zastavicu, ponavljaj zauvek. Ako je dugme M pritisnuto, razglasi baci. Za ključ. Kada je kliknuto na zelenu zastavicu, idi do x slučajan broj od 71 do minus 243 i y slučajan broj od 1 do 10. Ponavljaj zauvek. Ako je dodiruje čikica, onda idi do čikica, promeni x za 10, promeni y za 10. Kad primi baci, promeni y za 10, ponovi 10 puta, promeni x za 10, čekaj 0.0020 sekundu, promeni y za 10. Ne, bacio sam ga u đubre. Ajde, nije bitno, nisam ga sačuvao. Izvinite samo, pošto sam ga bacio, nešto ću uraditi ponovo. Nisam ga sačuvao, što znači on ga je zapamtio. Sad samo nešto da uradim na brzinu. Evo ga. Dakle, evo ga. Ovo je, da vidimo koji je ovo. Ovo je bot. Kada je kliknuto na ovaj, to jest kada je kliknuto na zelenu zastavicu, ide do x minus 116, y minus 9, prikaže. Kada je kliknuto na ovaj lik, razglasi OK, sakri, razglasi bot je Piggy. Kad primim OK 3, sakri. Sad za Piggy. Kada je kliknuto na zelenu zastavicu, sakri. Čekaj 20 sekundu. Idi do x 222, y minus 109, prikaži. Ponavljaj zauvek. Usmeri se ka čikica, idi 3 koraka. Ako je dodiruje čikica, onda razglasi game over, reprodukuj zvuk, neki koji sam snimio, zaustavi sve. Kada primim čekaj, zaustavi ovaj program. Kada primim Piggy, čekaj 20 sekundu, ponavljaj zauvek, usmeri se ka čikica, idi 3 koraka, ako dodiruje čikica, idi čekaj 2 sekunde, reprodukuj zvuk, opet onaj koji sam snimio i zaustavi sve. Sad nekako je mi nije uspela. Ni ovo, ni ovo. Sad player. Kada je kliknuto na zelenu zastavicu, idi do x46, y10, prikaže. Kada je kliknuto na ovaj lik, razglasi opet OK 3, sakri, razglasi ti si Piggy. Kad primim OK, sakri.
I još ovaj koji ti otključava katanac. Kada kliknete na zelenu zastavicu, ponavlja zavoj kako je dodiruje trava, razglasi yes. Kao uspeo sam. I to je to za ovaj program koji sam bio napravio. Možemo još malo i odigrati. Ajde, igrat ću bot. Dakle, skačemo kao što smo proverili u programu. Ja sam se ovo baš trudio da napravim. Što sam sad srećen što sam sve uspio da uradim. Moram kasnije kostime pokazati. Sad ću vam pokazati kostime. Od ovog čikice, kao što sam ga nazvao, kostimi su, odabrao sam ovaj da bude on. Ali sam još nacrtao jedan kad igraš u player modu. Ovo mu je palica. Ovo mu je kao telo i glava. I sve sam ostalo crtao, što vidite, osim čikice. Sve ovo. I crtao sam naravno pozadinu. Koja je ovako. Sad ćemo još malo probati da igramo. I probat ću da povedemo u player modu. O da, zaboravim uvek tastere, a ono strelice gore, dole, levo, desno. Uvek se pređe. Sad treba da čekam Piggy. Piggy, come on. Dođi, ajde. Ubi me. Dakle, nije baš najbolje kako je ispalo, ali u ovom Scratchu ne može bolje od ovoga da se napravi. Mislim, možda može malo, ali ne može više. Imate ovo kao vreme, i ako stigne do 0, onda si izgubio, kao da te ubila Piggy. Evo, pobedio sam. Dakle, bot i player imate. Samo što ovdje treba da piše A. To ću popraviti kasnije. Onda dole idemo, malo gore, skočimo, uzeli smo travu, idemo gore. Pop. Malo dole, pop. Skočimo, uzeli smo to, ne. Ubi me. Znači, stvarno je teška. Ali bilo bi još teže da je Piggy brže od tebe, a ne bi ni fair bilo. Katanac, šta je s tobom? Skačete. Samo što ću se još potruditi da dok skačeš možeš isto da ideš nekuda. Nekuda. Ne, ostavio sam ključ. Ne. Uzimaj ključ, beži. Joj, vreme isteklo, mogu pobediti. Yes! Pobedit ću. Hoćemo bot ili player? Šta kažete? Ajde, probat ćemo ovaj put player. Bot, ajde sad bude. I tako, držite na primjer D i W, onda će on kao ovako skretati u kosu. Uskoro ćemo ipak u player. Nekako mi se to čini realno. Pojavila se Piggy. A ne. To je to za ovu igricu koju sam htjela da vam pokažem. Bilo bi mnogo komplikovanije da sad pravimo. Pošto valja vidite koliko sam ovdje na nekim mestama. Vidite, ovo nam nije trebalo, na primjer kad sam pravio, ni ovo mi nije trebalo. Ali ajde, makar sam napravio. Hvala vam
što ste ovo gledali i doviđenja. Biće još ovih predavanja, ali ne treba da očekujete da će brzo stići. Kad tad ćemo preći na Unity predavanje. Doviđenja.